Šta mislite o davanju sirotinji? Znaš kako, ja sam o tome govorio ovde, ali evo da ponovim. Sve što će da smanji količinu patnje na planeti Zemlji je milo Bogu. Znači, sve što će da smanji količinu patnje. Imaš mnoge ljude koji prosječe, koji su u teškoj situaciji, ali oni su slika jednog sistema, jednog društvenog sistema koji nam je nametnut, koji se zove demokratija. Pa možemo da kažemo i da su ga ljudi izabrali, ljudi birajući greh, na kraju dobijaju demokratiju. A posljedica demokratije su i ove zaraze i bolesti, to je sve posljedica demokratije, ali u demokratiji su svi oblici nemorala dozvoljeni. I onda imaš svakakve i ratove, i zaraze, i bolesti, i vanredna stanja, i policijske časove. To je sve tekovina demokratije. To su sve tekovine demokratije. I onda ti sad imaš jako puno, u demokratiji ti imaš jako puno siromašnih ljudi. Što je neka država veća demokratija i više razvijena demokratija, tu imaš više siromašnih. Najviše beskućnika imaš u Americi. Znači, njih ima tamo jako puno. Znači, jako puno. Ljudi koji spavaju na ulici. To je katastrofa koliko ih ima. Ja sam se šokirao kad sam bio, ne znam pre koliko, pre 2 godine, kad sam bio u Budimpešti. Koliko sam video tamo, u glavnoj ulici, tišao sam se vidim s nekim prijateljem, koliko sam video u glavnoj ulici beskućnika. To je neverovatno. Koji spavaju na ulici, u podzemnim prolazima. To je katastrofa. Skoro sam viđao neke beskućnike i u Beogradu. E sad, pitanje, da li ćeš ti njemu da pomogneš tako što ćeš da mu daš 10 evra, 5 evra? Da li ćeš na taj način da mu pomogneš? Ti kad pogledaš sve te ljude, mnogi od njih skoro svi puše duvan, piju alkohol. Postoje neki ljudi koji su stvarno siromašni, ali oni su retki u odnosu na sve te koji prose i tako dalje. Tako da to je jako teško pitanje kome tu može da se pomogne novčano i tako, to je. Siromasi su neminovna posledica demokratije, to je moje mišljenje.